samo je dobrota bila vrijedna darova dobre vile, jer bez dobrote ne možemo ništa, ali sa njom sve je moguće. I zato su princ i princeza živjeli srećno do kraja života. Drugari, dođite! Da se družimo, da učimo, da maštamo. Svi zajedno u mini učionici! Na sjeverozapadnoj obali, joj, na sjeverozapadnoj obali Male Azije se nalazi grad Troja. Zbog svog velikog bogatstva više puta je razarano, ali otkad su sagradili zidine, u njih niko nije mogao da probije, osim Odiseja. On je bio... ne valja. Osim Odiseja, koji je bio Grk, on je bio... ne mogu. Kako bi volio da sam u vrtiću, ovo je nemoguće. Čuješ li, Milce? I Milce, kako to, molim te, smireno tako učiš. Ajme samo reci, ja ovdje se derem i ti smireno učiš. Pa zašto to pitaš? Učim. Ču, zašto pitam? Pa zar i ti ne bi, Milce, voljela da si u predškolskom ili vrtiću gdje učiš, ne znam šta je cvijet ili da pišeš, što je najlakše? Pa dobro, nemam ništa protiv predškolskog i svega toga, ali šta fali višim razredima, ne razumijem, mislim. Njima je sad njih, predškolcima je sad pripremanje za školu isto kao što sad ti učiš tu Troju. Nije tačno da im isto. Evo, njima sad ćemo mi da vidimo kako se pripremaju predškolci za školu u vrtiću Naša radost u Trebinju. Ajde. Šta ti radiš ovdje? Pa igramo se na klackalicu i na toboganu. Jel se tako pripremate za školu? Da. Jel učite nešto? Da. Šta si ti učio? Učili smo brojeve, učili smo da nacrtamo neke linije, klive, islavne linije i učili smo slova, samo što ja tada nisam bila u vrtiću. Je li ti žao što nisi bila? Pa da. Jesi li kasnije vježbala slova? Da, učila sam kući kad sam bila. Koja slova znaš? A, B, K, C, I, N. Bravo, pa ti si dosta slova naučila. Znaš li da napišeš svoje ime? Ne. Nisi naučila slovo Š? Pa da. Reci mi ovako, osim što se igrate i učite slova, zašto je još ovdje? Zato što upoznajemo nove drugare i vado ciglamo s njima. Kako je učiteljica? Dobra. Zašto dobra? Kako? Zato što se za nas ne dele. Da li si prije išao u vrtić? Ja sam pivati u vrtiću. Kako ti je bilo u vrtiću? Super. Šta je to posebno u vrtiću? Posebno je da ciglam. Kada ćeš ti krenuti u školu? U septembru. U septembru. Znači još malo? Znači još malo već. Jesi kupio knjige? Nisam, neća se da mi kupi. Što? Nisam. Da li si išla u vrtić prije ovog predškolca? Ne. To je tebi velika promjena bila. Reci mi, da li je ovdje lijepo i da li ti je drago što si došao ovdje da se pripremaš za školu? Da. Kako ti je ovdje? Da li slušaš učiteljicu? Šta sve radite? Zašto je ovdje lijepo? Zato slušam učiteljicu. Drago mi je što učimo slova i pjesmice. Si se ovdje spremila za školu? Znaćeš tamo kad dođeš mnogo toga? Da. Šta si to naučila? Slova. Koja? Slovo B i... Da li znaš da napišeš svoje ime? Ne znam. Dobro, tvoje ime je dugo, ima puno slova. Da? Šta radiš ti ovdje?
igramo se, učimo pjesmice i crtamo. Šta si ti sve ovdje naučio i da li si spreman za školu, šta misliš? Učio sam slova. Koja znaš? R, K i Ž. Fino si ti. Da li znaš da se potpišeš? Znam. Znaš, bravo. Da li si ti prije bio u vrtiću, prije nego što si krenuo ovdje u prvi? Nisam, ali sam samo u ovom satu vrtiću krenuo. I kako ti je ovdje? Da li je ljepše ovdje ili kad nisi išao? Ovdje nije dobro. Jel ovdje imaš drugara? Da. Više nego što si prije imao? Da. Jesi se svima družiš? Da. Sa kim najviše? Sa Milošem i Kaćom. Samo što nije Kaća tu, bolesna je. A zašto baš Miloš i Kaća? Oni su mi najbolji drugari. Šta radiš ti ovdje danas? Pa, igram se sa drugarima, idemo u dvorište, spuštamo se na stavogan i pišemo svesku. Šta pišeš u svesku? Pa slova i brojeve. Koja si slova i brojeve naučila? A, jedan i slovo B. Da li znaš nešto da napišeš? Pa znam svoje ime. Bravo, to si naučila. Znaš što je važno da znamo slova i brojeve? Da znamo slova i brojeve da bi nam bilo lakše u školi. Tako je. Kako je bilo u vrtiću prije ovoga? Pa lijepo. Lijepo je bilo. Šta si radila? Šta si radila prije u vrtiću? Pa, prije vrtiću sam učila da oblike i osnovne boje. Koje su osnovne boje? Žuta, plava i crvena. Koju ti boju najviše voliš? Rozu. Rozu. A roza nije osnovna boja, nije? Kako se dobija roza boja? Mješanjem bijele i crvene. Zašto si se danas tako lijepo sredila? Zato što volim da se sređujem. Ta haljina je baš posebna. Ko ti je kupio? Mama. Znači mama voli da te sređuje? Da. Hoćeš te tako sređivati kad kreneš u školu? Možda. Možda. Zašto možda? Zato što ponekad ne volim da se ovako sređujem, ponekad volim. Dođe ti prosto tako dan ili sam? Da. A reci mi kada ti krećeš? Ne znam. Ali brzo? Možda. Šta vi sve radite ovdje? Pa učimo brojeve, igramo se na klackalici i visimo gore. Kako visite? Ovako se duljamo, kao da smo na ruljašci. Ja, divno. Da li toga svega ima u školu? Da, ali ponekad ne. U ovoj školi ne. Šta radiš ti ovdje? Igramo se, pišemo i tako. Šta si naučila da pišeš? Taša, Suzana, tata, mama i tamo. Da li ti imaš brata ili se? Ne, ni bratelice. Reci mi šta radiš ti ovdje? Igram se, učim i crtam. Pripremaš za školu? Da. Reci, pripremam se. Pripremam se za školu. Kako se to priprema? Šta si sve naučila? Učim pjesmice neke. Učiš slova, učiš brojeve? Da. Koja si slova naučila? A, B i linije. Kakve linije? Krive, prave. Hoće li ti to pomoći kad kreneš u školu? Da. Zašto? Zato što smo u školi da naučimo. Joj, Davide, kad se ja sad sjetim kako sam se onako kao mala radovala školi. Da. Ja sam se radovala Milice, dok nisam iskusio kakva je škola. Kako to misliš kakva je škola? Rano se budiš i mnogo učiš.
Dobro, rano se budiš, mnogo učiš, to je dosadno. Ali zamisli, na primjer, koliko ti stekneš drugara u školi, mnogo više nego što si ih imao u vrtiću. Da. Pa i tu stičeš neka nova znanja i onda ti ona pomažu da više razvijaš svoje znanje i tako jednog dana postaneš pametan, vrijedan čovjek. Pa ja sam i sada pametan čovjek. I vrijedan sam. Pa vidim koliko si vrijedan. Pa dobro, ja se mogu kladiti da i naši drugari vole školu. Mislim da će voliti dok je ne iskuse. Jesi li spreman za školu? Da. Jel se raduješ? Da. Zašto? Šta će to biti posebno u školi? Šta ti misliš? Ja to što moram da učim. Ja učim linije kuć kod mene i onda... Da, to je to. Osim što ćeš da učiš u školi, šta će još da bude tamo, šta misliš? Ma moram da na Čero Čarić, Mile Petr. Ja onda je... Kažem tata... Ja dobit da slobodan i onda nije dobio i molo na počeo, pa ćemo ići da... Na Čelo. Gdje ćete ići? Na Čelo. Na selo? Voliš selo? Da. Zašto? Zato moram učat Šmire, ono, uđem drugoga da mu im da. A reci mi, ponovi mi, šta si ona rekao, šta radiš kod logopeda? Slovo L učim. Slovo L. I da vidim, šta znaš reći sve sa slovo L? Slava, bele lade, svet, auto, svet, sve ti znaš reći, pa to je super. Šta se sve uči u školi? Sve se uči u školi. Da li u školi ima mnogo drugara? Da. Ili ovdje imaš drugara? Da. Kako ti ovdje pričaš, šta ovdje radi? Učimo, idemo na ulice, puzamo se na sobu, karkamo se, samo dolje, samo gole u učinu, idemo, vidimo se. Šta misliš, da li se u školi spušta toboganom i igra i tog to? Ne znam. Ja mislim da se u školi uči. Pa da. Kada ti krećeš u školu? U jesen. I raduješ li se tome? Da. Zašto? Zato što ćemo tamo učiti slova. Hoćete još nešto učiti? Pjesmice. Da li ti je neko pričao kako je u školi? Da. I šta ti misliš, kako će to izgledati? Fino. Zato što ćemo se tamo igrati, učiti. Će biti puno drugara u razredu. Da. Da li se raduješ što ćeš u septembru krenuti u školu? Da. Aha, šta misliš ti, zašto je škola posebna? Zato što upoznamo nove drugare, igramo se i učimo. Da li ti ustaješ rano? Da. Znači ti ćeš spremna da ideš u školu, naspavana? Da. Šta je najbitnije kad ideš u školu? Kakav treba da bude? Lijepo obučena, sa patikama i s rucakom. Šta nosiš u tom ruksaku? Nosim moju vodu, nosim moj peskilis, nosim moje pape i nosim bananu. Mm-hmm. Jel nosiš neku knjigu? Ne. Ne, aha. Kolike su tvoje bate, jesu li stariji ili mlađi? Pa, stari liču od mene. Oni idu u školu? Da. I kako je njima u školi, da li ih pitaš? Pa, cijelom sam ih jednom pitala i rekli su da im je lijepo. Jel oni imaju tamo mnogo drugara? Šta? Da. Jel pišu zadaću? Da. Hoćeš ti pisati zadaću? Da. Ti se raduješ školi? Da. Ja ti želim da imaš sve petice u školi. Da. Jel se vi tu spremate za školu? Kada ti krećeš? Pa, nekad prije ćemo. Još malo ćemo ići pa ćemo još malo. Ja se raduješ školi? Zašto? Zato što
mi je najbolje i volim najviše učiteljicu. Hoće li ova učiteljica tebi predavati kada kreneš u školu? Neće, druga će. Da li ti imaš brata ili sestru? Ja imam samo jednog brata, ali će mi roditi majka sestru. Kada? Ne znam, brzo. A reci mi, da li je brat stariji od tebe? Jes. Ide u školu. Šta ti on priča, kako je njemu u školi, šta on radi, kakav je njegov dan? Tri puta sam ga pitao pa mi je rekao dobro. Šta je tu dobro? Uči tamo nešto, ne znam. Jel piše zadaće? Kada ustaje? U 9. Da li on prva ili druga smjena? Sad je on prva. Je li kasno u 9 da ide u školu? Nije. To je na vrijeme. A reci mi, da li ćeš ti na vrijeme da se budiš kada kreneš u školu? Hoću. Da li se raduješ školi? Da. I reci mi, kada ćeš ti krenuti? Na jesen. Šta misliš ti kako je u školi? Da li je i u školi kao i ovdje? Ne, u školi... U školi neće imati tobogan ni klackalica, samo ćemo imati tu ovako dvorište i tamo ćemo se igrati. Ili ti žao što nema tobogana u školi? Ne. A raduješ se školi? Da. Ajde mi sad ispričaj, kako ti, šta ti misliš? Znači sve onako kako ti zamišljaš školu, kako to ide? Pa, u školi ćemo učiti i igrat ćemo se sa drugarima i pozit ćemo nove drugare i drugarice i tako. Da li se u školi sjedi ovako u klupama kao ovdje? Malo drugačije. Šta ti tvoja mama kaže za školu? Pa da u školi jako lijepo i da ima puno djece. Više nego ovdje? Pa ne znam. A ovi ovdje drugari što se čuju kroz prozor što ih vidiš, da li oni idu u vrtić ili u školu? U školu. Vidiš kako je njima veselo, znači da je u školi lijepo? Da. Još ako si dobar đak. Koje ćeš ti ocjene imati u školi? Ne znam. Koje bi voljela? Ne znam. Mogu li dvojke? Može. Može. Jel se raduješ školi? Da. Zašto se raduješ? Zato što je tamo zabavno, ima puno đaka i volim kad mi ocjenu davaju i prelijepo mi je tamo. Koje bi ocjene ti voljela da dobiješ? Peticu. Zašto peticu? Zato što ponekada volim da jedinicu, a ponekada peticu, po najviše peticu. Najviše voliš peticu, a kada voliš jedinicu? Pa nekad kad se naljutim. Reci mi, da bi dobijao petice, šta moraš da radiš? Pa moraš da učiš, puno da učiš da bi dobio petice. A koliko trebaš da učiš da bi dobio jedinicu? Pa puno dana. Za jedinicu, koliko trebaš da učiš? Pa malo da bi dobio jedinicu. Ipak se raduješ? Da. U školi naučimo mnogo toga? Da. Šta sve, na primjer? Pa, ja mislim puno novih stvari koje naučimo ovdje u vrtiću. Je li to napor? Ne. Ponekada naporno, ponekad ne. Šta si sve ovdje naučila? Brojeve, pesmice. Hoćeš li brzo u školu? Da. Kada? Na jesen. Jesi ovdje došla da se spremiš, da ti bude lakše u školu? Da. Šta misliš ti, šta se sve uči u školi? Slova i brojevi, a bi smo već radili brojevi i slova. U čemu se škola razlikuje od vrtića? Pa ja tako nešto. Ne znam. A šta ti očekuješ od škole? Šta ti misliš? Kako bi ti voljela da tamo bude? Da li ti je neko pričao kako izgleda škola? Da. I šta ti misliš? Kako je? Kad učiteljica nam da piše, pa tako.
Koje ocjene možeš dobiti u školu? Ja ću svi napisati i dobiti ocjene ili 5 ili 1 ili 2. Koji bi ti najviše voljela ocjene? 5. Koliko treba da se uči da bi se dobila 5? Treba puna sveska da se ispiše. Piše puna sveska. A koliko treba da se napiše za jedinicu? Treba puno, još više. Kako ti zamišljaš školu? Zamišljam zato što je lijepo u njoj. Kako? Je li ti neko pričao ga? Uglavnom, tamo ima mnogo drugara. Da. Šta se sve radi, eto? Učimo, malo izlazimo u dvorište i igramo se. Koliko treba da se uči da bi se dobila 5? Mnogo. A za jedinicu? Malo. Tako je. Znači, ti da bi dobio 5 trebaš mnogo toga da znaš, a za jedinicu ne moraš da znaš ništa. Da. Da li je jedinica dobra? Jeste. Dobra. A petica? Dobra. Znači, svaka ocjena je dobra? Da. Davide, sjećaš li se ti tvog učitelja, učiteljica? Koga si ti imao? Učiteljicu. I meni je bila najbolja učiteljica. Svaki put kada bi imali fizičko ili nešto tako, mi bi vas izašli van, igrali futbala, sve nam je dala. I bila je baš najbolja. I mi smo imali isto tako učiteljicu i ona je bila jako super, ali ja bi nekako voljela da znam kako je to, na primjer, imati učitelja. Pa da ne znam, možda i nema neke velike razlike. A ja ne bi, jer blaže su učiteljice, znaš, onda kada nešto ne znaš, kada je kod 4 ili 5, daju 5, a učitelji bi 100% dali 4. A ma, otkud ti znaš šta bi dali učitelji? Ede, na primjer, da mi pitamo naše drugare predškolce, da li bi oni više voljeli da imaju učitelja ili učiteljicu? Ajde. Da li bi ti više voljela u školi da imaš učitelja ili učiteljicu? Učiteljicu. Zašto? Zato što su učiteljice bolje od učitelja. Po čemu? Zato što će nedelju na nas. Učiteljicu. Zašto učiteljicu? Ne znam. Je li ti draže da bude učiteljica nego učitelja? Da, pa učitelja. Zašto učitelja? Zato što on najviše mogu dar petice. Više učitelji daju petica nego učitelji? Da, učiteljicu. Zašto učiteljicu? Pa, zato što sam uvijek imala učiteljicu, nego sam se navikla. Navikla si se na učiteljicu. Kakve su učiteljice? Kakva je tvoja učiteljica ovdje u Tiću? Dobra. Zašto dobra? Po čemu je dobra? Pusti nas da idemo van uvijek i da izlazimo vani. Uvijek izlazimo vani kad je lijep dan. Evo i danas je lijep dan, hoćete danas? Da. I šta ćete da radite? Pa, igrat ćemo se na tobogan, na klackalici i na nekoj kusinici. Kada ćete da pišete slova? Pa, prije nego što izađemo vani. Da li bi ti više voljela učitelja ili učiteljicu? Učiteljicu. Zašto? Zato što učitelji su malo ovako su ljuti, a učiteljica preljepa. Je li tvoja učiteljica preljepa? Mhm. Da li voliš svoju učiteljicu? Da. Zašto? Zato što ona posebna je i nikad ne viče. Znači ne galami na vas učiteljica? Da. Nego kako priča se? Lijepo. Preljepo vas. Učiteljicu. Zašto? Zato što nam daje da se igramo ovako, da pišemo brojeve, da pišemo slova. Kako je tvoja učiteljica ovdje? Dobro. Da li galami? Ne. Nikada? Ne. Ja, to je baš dobra učiteljica. Ajde mi reci, da li bi više volio da imaš učitelja ili učiteljica? Učitelja. Zašto učitelja? Zato što više djece uči. Djece on uči ili više djece nauče nešto od nje? Više djece nauči od njega. Je li učitelj strožiji od učiteljice? Nije. Nije nego? Ne dere se puno. A učiteljica? Ne dere se.
Dobro, znači učiteljica se ne dere, a učiteljica ne dere puno. Kakva je tvoja učiteljica ovdje? Ne znam. Kakva je prema tebi? Da li se sviđa tvoja učiteljica? Da. Po čemu? Zato što nam sve uči. Je li ona galan? Ne. Nikada? Ne. Je li se igrate vani ili pušta vas da izađete vani? Da. Šta vani radi? Klackamo se i vozamo se na toboganu. A reci mi, da li ti imaš brata ili sestru? Imam sestru, ona živi kod mene. Nego? Živi preko puta. A, je li to tvoja sestra od strica ili tako nešto? Pa nije mi stric. Nego? Ko je rodio tvoju sestru? Moja tetka. A, sestra od tetke i živi blizu. Kako se slažete vas? Fino. Ko je stari? Ja. Je li čuo? Kako se zove? Nina. Kakva je Nina? Kako izgleda? Mala, ima 4 godine. Dobro. Šta radite vas dvoje? Pa kad ja dođem kod nje, ima kockice i ostale igračke. Jesi li ti dobar prema njoj? Jesam. Ili tučeš? Nikada. To je pravi brat, svako se brat brine o sestri, jel? I ona mi nije prava sestra. Ona mi je polusestra. Moj Davide, kad se ja sjetim, znači koliko sam ja tih nekih sitnica naučila u vrtiću, na primjer prije škole, ja sam naučila i kako se drži olovka i kako se sjedi u klupi, ja sam čak znala i sva slova prije nego što sam i pošla u školu. Ja, isto sam znala sva slova. I znaš šta sam još znala? Šta? Znala sam koji je najveći vrh našeg grada. To smo što učili, da znamo nešto o svom gradu, znaš. A, super, ja sam također naučila jako mnogo nekih finih pjesmica. Nego dosta sad o nama, ajmo mi da čujemo šta su naši drugari trenutno naučili pred polazak u školu. Hajde. Da li si ti ovdje naučio neku pjesmicu ili tako nešto? Jesi li? Da. Znaš li neku na pamet? Znam. Mama kaže, jasno moj, jasno nam ste moja, tad nikam ni to da ja imam neku ole, bota babna i junadna odredna. Moja pomoć kaže, tetka ću tako ići pa tetka. Jabuka, četka i briga zubara, najsnažnije oružje protiv zuba kvara. Jel ideš ti često kod zubara? Išla sam. I kako je tamo? Pa dobro. Ali boli? A-a. A zašto je dobro ići kod zubara? Zato da ti popravlja zube. Što ima veze ako su pokvareni zubi? Ili ima to? Kako nema? Nema. Jesu li ljepši zubi kada su pokvareni ili kada su zdravi? Zdravi. A vole li kad su zdravi? A-a. A kad su pokvareni? Da. Šta to znači? Znači da trebaš izvadi zube. Reci mi ti, da li si ti ovdje naučila neku pjesmicu? Da. Kako ide? Danas je 8. mart, praznik je mamice tvoj. Čestitam ti ga srdačno i primi poklon moj. Jao, divna pjesmica. Da li si mami pjevala to za 8. mart? Da. Je li to bila neka priredba ili kako? Pa nije bila priredba, nego smo pravili nego je učiteljica nam pravila čestitke, pa smo mi poslije crtali šta ćemo i bolili. Šta si ti nacrtala? Nacrtala sam mamu i mene. Kako je tvoja mama? Ima crnu koću, noć i vazda, ili dukcelicu, ili halinu u kući. To kako izgleda, a kakva je ona ovako kao osoba? Kakva je tvoja mama? Pa, fina je. Kad tata dođe, sleti smo svi. I kad majka dođe, mi smo isto sletni. Pa gdje budu tata i mama?
Tata radi u vojci, tata ne dolazi, nekad bude na čelu, a majka je na poslu. I vi ste sretni kad dođu mama? Da. Jel imaš bata ili se? Imam bata, još jednog bata, ja nemam cestu. Danas je 8. mart, praznik je mamice tvoj, čestitam ti ga srdačno i prim poklon moj. Da li znaš još neku? Ne. Dobro, i taj super. Kako si ti svojoj mami čestitao 8. mart? Da, rekao sam joj, pjevali smo danas je 8. mart i dao sam joj. Šta si dao? Čestitku. Jesi ti pravio? Da. Kako je izgledala? Dobro. Šta si crtao? Kako je to, kako si napisao? Šta? Se cvijeti, ima još nešto, ne znam. Je li se mama obradovala? I majku sam crtao. Majku, kakva je tvoja majka? Dobro. Kako izgleda? Kakva je prema tebi? Dobro. Da li si ovdje naučila neku pjesmicu? Jesam. Koju? Jedno kolo. Proječno. Proljeće je procvalo, sunce s neba zasjelo, na livadi zelenoj igra kolo veselo. Hop, hop, skočimo i zapljeskajmo, tra la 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 la. Hop, hop, skočimo i zapljeskajmo, tra la la, tra la la. Zazujale pčelice, zapjevale ptičice, na livadi zeleno igra kolo veselo. Ja sam naučila zubna četka, jabuka i briga zubara, najsnažnije oružje protiv zuba kvara. Da li znaš još neko? Ne. Zašto je važno ići kod zubara? Zato što kad ti se pokvare zubi, onda ih popraviš tamo i to ne boli. Je li tebi zubar vadio zube? Ne. Nego? Nego sam išla da ih popravljam. Koje si zube popravljala? Ove. A zašto si to radila? Pa zato što mi je ušao kamenac. Zašto je važno popravljati zube? Zato što, pošto kad žvaćemo, oni nisu nam čisti ili tako, pa onda nam to... nam zapne i to ne volimo kad vadimo čačkalicom, to ja ne volim. A reci mi, da li ti imaš brata ili sestru? Ne. A, i reci mi, da li bi voljela da imaš? Da. Zašto? Sestru. Sestru? Pa zato što ona brižnija i ne razbacava puno u moju sobu. Da li imaš rođake? Da. Je li dolaze kod? Da. Jel ti to neki dječaci vršljaju po tvojoj sobi? Možda. Pa ti znaš da su dječaci? Da. Tek sam je danas pospremila. Kako si pospremila? Prelijepo. Znači, ti sama to radiš? Ponekad mi pomogne mama, ponekad ne. Aha, reci mi zašto je važno održavati svoju sobu uredno? Zato, pošto će mi brzo rođendan, pa ne mogu da ostavim takvu sobu. Prije svakog jela treba ruke prati, nemoj da te na to opominje mati. Prljavim rukama zagadi se jelo, pa se taka bolest unese u tijelo. Ali ti pereš ruke prije svakog obra? Da. I šta kaže ta pjesmica? Zašto trebamo prati ruke? Zato što su, kad nas odiraš, je puno bakterija. I ne opereš ruke? I onda se otriješ. Rekli su drugari da često idu kod zubara. Meni je tata izvadio zub. Tata ti izvadio zub? Je li se bojala? Ne. Stavim ga po jastuke, subica mi donijela bata. Bravo, bravo. Dragi naši drugari, budući školaci, želimo da u školi budete sve sami odlikaši, da volite učiteljicu, da upoznate nove drugare, nova znanja i prije svega da volite školu. Jer znate kako se ono kaže, od kolijevke pa do groba najljepše đačko doba. Ljube vas i vole, Milica, David i Seka. Ćao!